Ovo je naša planeta, a ja ću vam pokazati najekstremnije mesta na planeti. Najhladnije mesto minus 50 stepeni. Ovo je nerealno. I put iznad oblaka, šta se dešava? Lik je uhvatio eksploziju vulkana, ljudi, da li čujete ovo? Ovo je bila erupcija i uspio da uhvati moment kada je izletela lava iz vulkana. Ovo će uskoro postati najtoplije mesto, jer će se lavina spustiti skroz dole i vidite da sve gore oko nje, čoveče. Ovo je cool, ali zašto iko stoji ovoliko blizu? Brate, pomeri se, pogledaj gde su i noge. Bukvalno beši odavde, si luda. Devojka je došla do ivice lavine samo kako bi snimila TikTok. Volim ti odavde. Ovako izgleda taj moment erupcije, znači sve pada dole. Uništava se pola planine i izleće najveća lava. Svi ljudi koji su dole pokušavaju da pobegnu, osim one devojke koja stoji pored. Ovaj moment je najluđi, zato što lik slučajno uhvatio erupciju. Najhladnije mesto izgleda ovako, ne možete da uđete u auto jer sve je zaleđeno, ljudi. Samo zamislite da se promenite ujutru, da vam je volan zaleđen i sve iznutra. Ja mislim da je Lede uništio cijel ovaj grad. Ovdje ne može se živi više. Sve je uništeno. Ako vam se ovo desi, nemate više auto. Morate svuda peške, pogledajte ovo. Čovjek je uzeo čekić i odlučio da izudara ceo auto, da bi jednostavno sklonio ceo led. Meni samo nije jasno kako ne polupaš auto iz stakla, jer vidite da uopšte nije neža, znači lupa baš jako. Najhladnije mesta su gore od najtoplijih jer ne možeš da živiš ovde. Kod njih se često i ovo dešava, vidite da se led približava, jer ga voda odguruje i ovo su bukvalno ledeni talasi, znači nema šanse. A, ovo će da padne na čoveka, tebra, zašto se ljudi ne pomeraju odavde? Još uvijek mi nije jasno što neko stoji i snima ovo. Oh my god, jeste vidjeli kako je palo? Oni su jako blizu toga i snimaju, a nisu svesni da može da ih napadne led. Hladna mesta su užasna, ali nisu toliko jer imaju snežni tobogan. Ovo je neko napravio, ne znam kako uopšte. Možda je priroda sama to napravila i možete se spustiti sa planine bez da šetate. Ovo je moj najveći san, znači zamislite to, ljudi. Tobogan koji traje beskonačno dugo. Vidite dole kako su ljudi siti, samo ih pogledajte. Vidite ih ovde, znači to je jako visoko. Zato je ovo najveći tobogan i hteo bi da idem na najhladnije mesto. Ovako se stvara tornado i ovo sigurno nikad niste videli. Nešto najstrašnije na celom svetu. To mi je stvorilo sad najveću noćnu moru, ljudi. Niste ni svesni. Znači posle ovog samo sadati ovo nema šanse. To je inače ubrzan snimak. Ovo se dešava mnogo sporije u stvarnom životu, ali svakako je strašno. Ne bih želeo da budem ni blizu ovoga. Eksplodirao mi je mozak kad sam vidio da se ovo tako spustilo i samo i krenulo da uništava planetu, znači nema šanse. Ovo je moment još jačeg vetra. Prave se nešto jako čudno dole. Toliko da devojka može da kliže po ovome, pogledajte sada. Izgleda kao da je na klizaljkama, a u stvari je samo na vetru. Vidite ove linije dole, njih su nazvali zmije, jer to je u stvari pesak koji se pomere kao linija i izgleda kao zmija, vidite ovde. Meni je cool samo zašto možete da kližete po ovome, jer izgleda jako zanimljivo. Nemam ideju gde se ovo nalazi, ali je mesto previše ekstremno. Kad kažem sad, ostavite like, nešto će se ludo desiti. Sad eksplodiralo je ovo, u pitanju je gejser iz zemlje. I ovo je u stvari jako vruća voda koja je toliko vrela da eksplodira, jer ne može da bude više u zemlji tako da eksplodira gore. Svi koji ste da sad ostavili like, pokrenuli ste ovaj gejser i verovatno ste se osjećali jako cool. A ako niste uspeli, bar ste videli ovu najluđu stvar koja postoji na svetu, meni se ovo jako sviđa. I ovako izgleda kada gledate iz vazduha, ogromno je, to izgleda kao prirodna fontana i puca previše iz zemlje. Wow, znači ja ne mogu da verujem. Ovdje vidite kako izgleda u slow motionu. Nerealno je, kao da nije planeta Zemlja. Sveteće pećine stvarno postoje, napravljene su skroz od leda i ovako izgleda kada ste vi unutra. Sve sije u plavoj boji i ako želite da uđete, to ovako izgleda. Podsjeća me na neki crtač ili film, jer je toliko prelepo da ne izgleda kao stvaran život. Već kada ulazite vidite da zidovi sijaju, samo ih pogledajte. Kada hodate kroz to, stvarno izgleda kao da ste u filmu, jer definitivno ne liči na stvaran život. Moram da sam gdje se to nalazi, jer sada prvi put čujem za to, vidite kako izgleda. Tu imate osjećaj kao da ste u filmu ili crtaču. Pretvorite like u plavu boju ako još uvek niste, da izgleda kao sveteća pećina. Ovo je najviše mesto na svetu iznad oblaka. Zamislite taj osjećaj, hodate iznad oblaka, ljudi, kao da ste u raju. Devojka odlučila tu da se slika, ali inače tu je put gde zapravo prolaze automobili i to ovako izgleda, znači ja ne mogu da verujem. Ovo je najekstremnije mesto na svetu jer imate osjećaj kao da ćete padate dole. Ako slučajno skrenete auto, padate u oblake. Ja sam bukvalno jednom sanjao kako vozim auto iznad oblaka, a to stvarno postoji u životu. Evo vidite tačno kako ovo izgleda, znači ja ne mogu da verujem. Ovo nije fake, tu je zapravo put i vi samo treba da vozite tuda. Saznao sam da se nalazi na Havajima, tako da moram tamo da odem pod hitno. Imate osjećaj kao da auto leti iznad oblaka. Svi koristite so, a ovako izgleda, ljudi. Nalazi se voda i u njoj se nalazi zapravo so. Tu je tačno onaj himalajski so. Ja bih hteo ovdje da se kupam, ne znam je moguće uopšte, ali izgleda predobro. Sviđa mi se svako ovo ekstremno mesto. Pogotovo reka sa najviše ptica, ljudi. Izgleda kao slika i kao Photoshop, ali nije, u pitanju je video i mesto gde ljudi stvarno pecaju i voze se brodićima. Toliko je magično da nisam ni u filmu video ovako nešto. Ja ne znam šta se dešava, ljudi. Moj mozak će da eksplodira danas posle ovog videa. Nisam ni znao da je naša planeta ovoliko lepa i opasna u isto vreme, jer ovo je najopasniji put gde ljudi iz Kine svakog dana moraju da voze. Ako žele da dođe od svog grada do nekog drugog, ljudi, ovako stvarno izgleda. Samo malo slučajno da odete desno ili levo, padate dole ili ćete se staviti u kamen. Ja ne znam, je li ovo raj ili pakao. Raj je zato što je pogled prelep, a pakao zato što je put previše opasan. Ovo nije lažno, ovako izgleda razmak između dva okeana. Tačno izgleda kao da ima granicu plavog i nekog brown mora, u stvari su to dva okeana. I onda tačno znate gde se nalazite, pa ja ne mogu da verujem. Je li ovo moguće? Ovo sam video na slici, a sad sam konačno našao video prvi put. I mom mozgu ništa nije jasno. Kako priroda napravila ovakvu liniju između dva okeana, to nema smisla. Treba mi pod hitno neko objašnjenje.
pozovite nekog naučnika da nam objasni kako se ovo desilo. Ovo je restoran gde jedete sa žirafama, ljudi, nije lažno. Vidite da se pomeraju, nisu plastične. Kao što su neki rekli u komentarima, ovo je prava žirafa, vi jedete i ona uživa sa vama. To mesto je previše ekstremno. Zamislite slučajno vas pojede umjesto hrane. Ja ovde ne bi jeo. To otprilike izgleda ovako, znači neće vas da jedu. Oni jedu samo vašu hranu. Pa ja ne mogu da verujem. Koliko vas bi htjelo da dođe na ovo najekstremnije mesto na svetu. Može čak i slon da dođe. Još nisam siguran šta da mislim o tome. Vi kad izađete iz kuće ili iz restorana, tu je žirafa koja vas čeka. Ove žirafe me podsjeća na letnju kolekciju. Veliki pozdrav za Đorđa i Petra koji nose letnju kolekciju kao i ja. Šaljite mi na Instagramu vaše slike. Ovo je moj profil, tako da svi me tagujte. Za pozdrav u sledećem videu. Ovo je najmekše mesto na cijelom svetu. Možete da trčite po travi. Ne znam da li je opasno, da li može da pukne pa da vi propadete ispod i ništa mi nije jasno. Ali dve devojke trče po tome i njima je zanimljivo. Izgleda kao prirodna trambolina, ne znam za vas, ali mene podsjeća na trambolinu. Postoji mesto gde vatra ne može da se ugasi, ljudi. Voda curi bukvalno preko vatre i ne ugasi je. Ništa mi nije jasno. Moram opet da zovem nekog naučnika da mi objasni kako ovo radi. Totalno ne razumem kako ne ugasi voda. Jer svi znate kada polijete vatru da će odmah da se ugasi. Ovo nema smisla. Zovite naučnike pod hitno. Ovako izgleda najhladnije mesto sa jezerom. Znači izgleda toliko čisto da vidite pesak ispod. Pogledajte ovo. Tu stvarno nikad u životu nisam video. Da se ovako kristalno jasno i čisto vidi pesak. Vi možete da šetate ovdje i da skačete, ali može malo da pukne, tako da to je opasno. Ovom psu se tu sviđa. Verovatno bi se i meni svidalo jer je jako čudno. Ne znam koliko je duboko ispod, ali sigurno ne bi skakao kao ovaj lik. U svakom momentu može da pukne i da propadnete ispod. Ovo nebo je skroz crveno, vi ostavite subscribe ako je vama crvene boje. Da postane sivo, jer trenutno u pitanju najveće nevreme koje je napravilo nebo da postane skroz crveno. Jeste videli ovo? Pukla je munja i skroz je zasevalo celo nebo. Iskreno ovo mi se jako sviđa i hteo bi da se ovo desi u mom gradu. Sve izgleda drugačije kao da se na drugoj planeti gde je nebo skroz crveno. Nadam se da vaše subscribe dugme nije crvene boje. Kako se osjećaju ljudi koji žive ovde? Jako je čudno. Dobrodošli u raj, ljudi. Ovo je bazen koji se nalazi iznad oblaka. Ovo se izgleda stvarno dešava. Postoje mesta na našoj planeti koja su iznad oblaka i vi se osjećate kao da ste u raju. Ovo je bukvalno već treći put da vidimo ovako nešto. Jako mi se sviđa. Pitam se koliko je ovo visoko iznad zemlje. Jer ništa se ne vidi dole, nikakav grad, sve je samo nebo. Ovo izgleda kao da je nacrtano, ali nije, u pitanju je pravo mesto. Kako ovo izgleda? Još uvijek ne verujem da je to stvarno. Zamislite da ste u vašem kampu i gledate erupciju vulkana, znači ja bih pobegao pod hitno. Vik je ladno spreman da zaspi ovde i da zna da postoji šansa da ga spali lava. Pogledajte, to je lava. Jako me zanima zašto ljudi kampuju na ovakvim mestima. To je previše ekstremno i previše opasno, čoveče beži. A ovo tek nema smisla, neko je video krug iznad svoje kuće. To je neobično, nego nešto crno što ima neki dim oko sebe, ljudi. Da li su ove zemaljci ili što ovo treba da bude? Kasnije se smanjilo i postalo još tanje. Tako da mi ništa nije jasno. What? Evo kako iskreno ispliza. Ne, meni se ovo ne sviđa. Kada mi se to pojavilo u kući, pobegao bi odmah. Gde je ovaj krug bio ceo moj život. Prvi put vidim ovako nešto. Ovo lik je prešao nivo ekstremnih mesta, popeo se na najviši kamen i gleda dole grad. Zašto si toliko blizu ivice? Ja razumem da je pogled sjajan, ali pogledajte koliko on blizu ivice. Može da sklizne svakog momenta. Ne pokušavajte ovo nikad. Zašto se meni zdoje šaki kad vidim ovako nešto, ljudi? Ne znam za vas, da ovo mi se non stop dešava. Kad god vidim nešto strašno i ekstremno, postanu mi šake mokre, ja bih skliznuo sigurno. Kliknite dole da postanete deo ovog fema, najjače poradi se YouTube-u, a gore kliknite za prethodni video. Tako da vidimo se svi na tom gore video, ljudi. Ćao!